svima, moje ime je Nikolina Budiš, poznatija kao Devila Nina. Dolazim iz Novog Sada, imam 22 godine i razlog što sam se prijavila za ovaj konkurs jeste zato što obožavam da pevam. Pevam bukvalno od kako sam prohodala, progovorila da kažem, i to mi je jedan jako veliki hobi i eto, volila bi da se provučem to. You should make the news.